ovoga puta o žetvi kukuruza. Godina je takva da kukuruz ne može da sazri, ima veliku količinu vlage i na ove cene se ne isplati sušiti ga. Zato smo istraživali da li je bolje sada da se bere ili da se sačeka još malo. Poštovani gledalci, mi se nalazimo u Sremu i kao što vidite u ovom žitorodnom delu Srbije, već je krenulo skidanje kukuruza, velika parcela je u pitanju, međutim ona je podeljena na nekih 7000 manjih parcelica. Objasnit ćemo kasnije zašto, radi se o nauci, o selekciji, dakle nije neka praktična stvar koju radi svaki poljoprivrednik, a ono što se svaki poljoprivrednik sada pita je da li skidati kukuruz, da li sačekati sa skidanjem, da li sme da se rizikuje recimo par nedelja da njemu padne vlaga ili od toga nema ništa što se tiče padanja vlage, šta raditi u ovom momentu, jer cena kukuruza je već sada užasno niska. 13,5 dinara je neko dao ponudu na berzi za prirodno, odnosno za veštački sušen kukuruz, što je beda bedina. I to pokreće mnoga pitanja vezana pre svega za vlažnost. Ali pre nego što porazgovaramo malo o kukuruzu, idemo slikom na obližnja sremska polja. Još pre nedelju dana je ovde počela setva pšenice. Evo vidite kako to izgleda. Dakle, taj najvažniji posao je počeo, ali vrlo, vrlo bojažljivo. Ovde se radi o jednom poljoprivredniku koji je dosta to uradio ovako pedantno, stigo je, uspeo je zato što je imao neke useve kratke vegetacije tu i onda je mogao da već uđe u setu pšenice. Ovo nije običajna slika i ovo nije slika koju ćemo vidjeti sigurno još par nedelja masovno na našim poljima, samo tamo gde je se skinula soja, sunskret, tamo može da uđe sejalica i da radi, a na većini parcela, na milion hektara koliko imamo pod kukuruzom, naravno od toga nema ništa u budućem periodu. Ipak lepo je vidjeti da je taj posao sa setom pšenice počeo, koliko toliko nešto kao raste cena, kukuruzu pada cena i eto malo su ljudi time obodreni. Dakle, ovdje imamo 7000 različitih parcelica, 2000 nekih kombinacija kukuruza, naučna stvar, ali sa doktorom Aleksandrom Radojičićem pričamo o drugim manje naučnim stvarima za sada. Recite nam, doktore, šta da ljudi rade? Vi ovdje vidimo skidate u zrnu kukuruz, imate specijalan kombajn, to je posebna priča, ali poljoprivrednik treba da razmišlja da li da skida kukuruz. Kukuruz mu ima 24-25% vlage. Da li sme da čeka još 2-3 nedelje da ta vlaga padne ili da skida sad dok može? Pa vidite, tu imamo sad dva pristupa. Prvi pristup jesu oni poljoprivredni proizvođači koji će kukuruz brati u klipu. I tu je svakako preporuka da već sad krenu sa svojim beračima u proizvodne parcele i sa vlagom 23, 24, 25%, znači bez ikakve bojazni da će kasnije doći do kvarenja tog kukuruza u koševima, čardacima, znači oni već sad mogu da uberu kukuruz. Što se tiče proizvođača koji su planirali svoju proizvodnju da beru, znači direktno u zrnu kombajnima, znači za njih je opet preporuka, ukoliko je god moguće da to urade, znači berbom u klipu, pogotovo kada su kasni hibridi V500, 600, 700 grupe zrenja u pitanju, a kada su ranije hibridi u pitanju, hibridi V grupe zrenja 400, 450, znači preporuka je da sačekaju još nekoliko dana, ta vlaga padne ipak ispod 20%, jer pazite, troškovi sušenja kukuruza kod kukuruza koji ima vlagu zrna iznad 20% će biti jako veliki. A mislite će to definitivno da pade? Najavljuju nešto malo sunce, malo kiše. Koliko on brzo može da otpusti vlagu kukuruz? Dobro, to naravno zavisi od hibrida V grupe i ostalo, ali znači on izvesno recimo za nedelju dana da padne na ispod 20. Koliko brzo to ide? Pa brzina otpuštanja vlage svakako zavisi od V grupe zrenja, znači pod broj 1. Zatim zavisi od nekih morfoloških karakteristika kao što je debljina oklaska, kao što je kvalitet endosperma, odnosno prašnavost endosperma, kao što je otvaranje te komušine, odnosno zaštitnih listova na klipu. Znači to sve su to neki morfološki faktori koji mogu da potpomognu brže otpuštanje vlage. Zrno i naravno spoljašnji faktori, znači temperatura, vlažnost vazduha, prosek je negde znači od 0,5 do 0,75% dnevno, znači je pad vlage. Ukoliko je kukuruz 24%, za nekih 7 do 10 dana možemo očekivati da vlaga padne ispod 20% i da možemo kukuruz da oberemo direktno u zrnu i predamo na silos i uštedimo neke novce koji bi opteretili cenu kukuruza. To što ste rekli 0,5 do 0,75% dnevno, to važi ako su dani sunčani ili ako su dani kišni ili to nema veze? Kažem, to je prosek, znači ako su dani sunčani, ako je vlažnost vazduha niska, onda je to 0,75%. Ako imamo znači oblačno vreme, ako imamo znači kišne dane u ovom periodu, znači od narednih desetak dana, onda će to biti negde oko 0,5 ili nešto malo manje od 0,5%. Koliko biste dnevno, koliko biste vi čekali da vi imate sad vaš kukuruz? Nedelju dana, dve nedelje, pazite, svako bi volio da ga skida sa 14% vlage. Da li sme se čeka dve nedelje da on padne 14% vlage ili tri nedelje ili
mora se tome pristupi? Pa ja bih sačekao maksimalno još dve nedelje, jer pazite, mi se sad nalazimo, odnosno ulazimo u te neke optimalne rokove za setu pšenice. Treba imati na umu da je potrebno pripremiti parcelu za setu pšenice, da je potrebno, znači, izvršiti sve te agrotehničke operacije, znači, tako da dve nedelje, da kažem, je neki krajnji rok koji bi ja čekao, a onda jednostavno ušao u berbu. I naravno, još jednom ponavljam, znači, za sve proizvođače koji nisu planirali berbu u zrnu, znači da krenu već sada da beru u klipu, a oni koji su planirali u zrnu, ako imaju hibride, kasnije grupa zrenja, znači da promene kažem svoj plan i da pokušaju da uberu kukuruz u klipu. Da, dobar savjet u svakom slučaju, dakle čuli ste tu magičnu cifru 0,5, 0,75, to je ono što realno može da očekujete, doktor je to dakle objasnio i možete napraviti kalkulaciju koliko para gubite na svaki dan čekanja, naspram koliko pšenice gubite zbog svakog dana čekanja. Malo je onako komplikovana računica, da ne kažemo možda bude i bol u nekom momentu, ali recite nam doktore, evo može kamera malo da se okrene, da prikaže, ovdje imamo dva kombajna kod vas na polju, dva kombajna skidaju kukuruz u zrnu, dakle vi niste čekali da padne vlaga, iz kog razloga i kako je ovo polje koje vidimo iza vas? Ovo je znači jedna ogledna parcela gde se testira velik broj novih hibridnih kombinacija, znači otprilike 2500 novih hibridnih kombinacija plus hibridi koji su već u prodaji, zatim standardi koji su jeli tu da se uporedi neki novi hibrid i njegove proizvodne osobine. Zašto smo krenuli rano? Iz više razloga, postoje ti neki tehnički razlozi. Ove godine u Srbiji AS hibride imaju skoro 60.000 eksperimentalnih parcelica, potrebno je 30 do 35 dana, znači da bi se to obralo, znači to je jedan razlog. Zatim meni kao selekcioneru potrebna informacija, znači o svakoj ovoj parcelici, o svakom ovom hibridu da kažem kasnije do 25. oktobra, kako bi mogao na vreme da pošaljem seme u zimsku generaciju. Ja, vama je to mnogo komplikovanije. Tako je, i naravno onaj vrlo bitan parametar, a to je znači u selekciji nemate samo znači testiranje hibrida na prinos, odnosno na ovaj rod zrna. Bitan faktor jeste i otpuštanje vlage iz zrna, znači otprilike negde u tom rasponu od 18 do 28% su najuočljivije razlike između hibrida. Znači, vi ih namerno skidate vlažne. Tako je, mi ih namerno skidamo vlažne da bi videli tu dinamiku, znači otpuštanje vlage iz zrna, kako bi stvorili hibridne kombinacije koje će biti ranije. I evo već sad mogu da kažem da već imamo značajne rezultate na tom polju, znači imamo hibride sad u registraciji koji su kao i AS54, kao i AS44, znači FAO grupa zrenja 400, bolji su, rodniji su, čak i brže otpuštaju vlagu, a imamo i hibride treće grupe zrenja, znači jedan hibrid je trenutno u registraciji FAO grupe 300 i jedan hibrid FAO grupe 200. Tako da, ti baš ultra brzo otpuštaju vlagu, jel ti? Ti ultra brzo otpuštaju vlagu, naravno, otprilike 30% naše selekcije je namenjeno, odnosno prilagođeno selekciji ranih hibrida. Koliko može u istoj FAO grupi, recimo, da se razlikuje otpuštanje vlage? Može to da ide, recimo, 3-4%? Naravno, to može ići 3-4%. FAO grupa zrenja se definiše, znači, kao broj dana od nicanja do formiranja tog crnog sloja, takozvane tehnološke zrelosti. Znači, to je uslovljeno tom nekom sumom toplotnih jedinica koje je potrebno da kukuruz akumulira u toku vegetacije. E sad, taj period, znači, od fiziološke do tehnološke zrelosti zavisi, znači, od hibridne kombinacije do hibridne kombinacije. To su oni faktori o kojima sam govorio. Hibridi koji imaju opuštenu komušinu, oni brže otpuštaju vlagu. Hibridi koji imaju manji oklasak, brže otpuštaju vlagu. Hibridi koji imaju brašnavi endosperm, brže otpuštaju vlagu nego hibridi koji imaju tvrđi, znači, endosperm sa više proteina. Sve su to faktori koji opredeljuju da jedan hibrid brže ili sporije otpušta vlagu unutar iste grupe zrenja. Da, znači, možemo kažemo, doktore, da i sam poljoprivrednik može da ode na svoju njivu, da uzme klip kukuruza, pogleda koliko je vezan oklasak, kakva je komušina, na osnovu toga može da sam stekne utisak koliko će brzo taj hibrid otpuštati vlagu. Tako je, svakako. To je nauka, što se kaže, u praksi. To su sve bitni parametri, znači, o kojima već sad treba da razmišljamo i da na osnovu tih parametara, na osnovu tih ocena pravimo neki izbor hibrida za narednu godinu. To je vaš posao, to je nauka, poljoprivrednici se time ne bave, oni njih interesuju samo rezultati. U svakom slučaju, mi želimo sreću s ovim što radite, dakle 2000 različitih vrsta kukuruza, treba to i ovako, što se kaže, malo psihički ispratiti da se vodi evidencija o svemu, a da sumiramo samo reči doktora, to je dve nedelje, dakle možete da čekate. Posle toga kukuruz mora da se skida vlažan, ne vlažan, FAO grupa ova ili ona, on mora da ide sa polja. Ali nemojte ne da žurite ga skidate, ni cena nije neka da vas motiviše da nešto mnogo se lomite oko skidanja kukuruza. Dakle, svaki dan kukuruz gubi između 0,5 i 0,75% vlage, a to su pare, vaše pare koje vam uglavnom uzimaju preko gasa, preko onog za sušenje, rastor i razne druge stvari. Mi završamo ovom slikom.
Da kažemo, ovo je slika koja više uliva nadu što se kukuruz već skida, ali generalno po Srbiji još jedno dve nedelje nećemo ući u neki vrh žetve, tako da eto, to je neka interesantna stvar. Mi se sada vraćamo nazad u studio. U studiju se još interesantnih informacija. Ono što je se dogodilo u petak, cena s kojom je zatvoren kukuruz, to je na Novosadskoj berzi 12,5 dinara, to je nula i to se radi o onoj špekulaciji da se ljudi nateraju da ga prodaju što jeftinije sada jer ima puno jer ne znaju šta da rade sa njim. To je sasvim tako izvesno. Pšenica raste i to je dobro. Porasla je na iznad 18 dinara. Psihološki to nije loše, mada kad imamo u vidu kurs evra nije to toliko spektakularno, ali opet u odnosu na žetvu ipak prelazi 18 dinara i kreće se sigurnim koricima ka 20. To nas dovodi do sledeće teme, to je setva pšenice. Videli ste, počeli u Sremu, ali to je na nekim manjim površinama. Sa nama ovde u studiju gospodin Goran Međić, diplomirani inženjer, stručnjak Raiffeisen Agra, koji se bavi ovom tematikom. Gospodine Međiću, kako vama sad izgleda što se tiče setve pšenice, ali sve spremno, ovi koji skinu kukuruz, ljudi koji uspiju da se to spremaju, mogu da krenu?